Vreme je za jedan čudan vic, moram Buci da ispričam. Ometo sjesto ovdje. Malo je onako, ali pošto je kasno, sve da ispričam. Da, sam vam ga čuli. Prvo sam dobio dva glupa vica koja najviše volim. Prvo je, kako se zove sir gospodin? Kako? Sir koji je gospodin. Sir. Kačkavalje. Drugi je, trkaju se dva Opel kadeta, suza suzu stiže. Ali sviš sada, ne biti čija. Bio neki brodalom i prežive samo magarac i zec. I na ostrovu već danima, Boga mi prođe i nekoliko meseci, izgubili su svaku nadu. I kaže, zec, vidi, male su šanse da nas neko nađe. Mislim da sam dan i odbro. Ajde, brate, kao seks ti, ja tebe, ti mene, pa... Pa kaže, brate, aj stvarno da probam, šta? I skoči zec na magarca, tu, gotovo, brate, nema šta. Aj se, menjamo red na magarca. Krene magarac, čuješ zeku, taman krene, polako magarac, onda sve brže kaže zek, polako, polako. Opet pauza, opet krene magarac, polako, pa sve brže kaže zek, polako, polako. Opet polako, magarac, pa brže opet zek, polako. I tako 10 puta ga, i sad 11. put magarac krene i ubrza i neće da stane i nastavi, nagari punim gasom. Kaže zeka, polako. Hey, yeah.